Englezi jedu ono što mi ne možemo ni da zamislimo. Ja želim to da vam pokažem u ovom videu, jer koliko god da sam puta videla njihovu favorite food, znači favorite hranu, ono što oni obožavaju da jedu svakog dana, verujte mi da mnoge stvari koje ću vam pokazati, možda sve, nikada nisam probala. Nešto ću probati sada, ali nešto sigurno neću probati, jer za nas koji smo rođeni na istoku, na Balkanu, to je stvarno nešto najodvratnije što sam mogla da vidim i čujem da neko jede. Ne znam da li ste znali da i Maja ima YouTube kanal koji se zove Maja Land. Evo tu ću da vam napišem tačno kako se zove. Možete da pogledate Maja YouTube kanal. Ona snima redovno i sa Novom i sa Edwardom. I snima svakog dana skoro video iz svog života. Tako da ako vas to interesuje kako Maja živi, šta radi, možete da se prijavite na njen YouTube kanal. Međutim, postoji nešto što se zove njihova nacionalna kuhinja, mada Englezi i nemaju neku nacionalnu kuhinju, ali imaju neku svoju hranu koju oni obožavaju i zovu nacionalna hrana. I ja gledam svoje kolege na poslu kako jedu to svakog dana. Ja verujte mi, ne mogu da verujem, a verujem da ni vi nećete da verujete da to Englezi jedu. I to jedu svakog dana, verujte mi, svakog dana. Ono što me prvo zaprepastilo, kada sam prvi put u životu videla, mada svakog dana gledam i ne mogu da verujem, to je ovo što ću vam sada pokazati. Znači, oni spreme kući, ama ima da se kupi u prodavnicama, mislim, ne prodavnicama, nego su to radnje koje prodaju spremljenu hranu, kao što je riba i čips, seckan, znači čips, prže, to je like fish and chips favorite, znači hrana koju Englezi jedu, i ovde ima tih radnji gde se to odmah prži, vrući i prode. E, tu se prodaje ta riba, znači i krompir, čips, međutim, tu se prodaje nešto što sam prvi put u životu videla, a gledam, moji kolege donose na posao i jedu. To je sendvič sa krompirom. Da, sendvič sa krompirom, to još nikada niste videli. Evo ovde ja imam hleb, vidite, znači ima ovo ovako da se kupi, znači imam, evo više njih, ima da se kupi i već je, mogu da vam kažem, i sečen, znači tako se kupi, ima i duguljasti različitih oblika i veličina da se prave sendviči, jer su sendviči ovde jako popularni. Mislim da Englezi mnogo malo kuvaju, ili ako hoće nešto da jedu kuvano, odu u restoran, međutim, to je nešto sada druga priča, međutim, ovako, i sada ja gledam to, moji kolege za vrijeme ručka jedu na poslu, znači uviju u foliju i donese na poslu jedu. Sada kako? Ja sam spremila ovde, u stvari, ja sam ispržila krompir, samo za ovu priliku da vam pokažem. Znači, evo ovako, čips. I pogledajte koliko je to morao da bude krompir kad je ovako veliki ovaj čips i sečen. Znači, ovo sam je ispržila u rejerni, kupuje se hiljade miliona vrsta, ima čipsa različitog, velikog, malog, tankog, debelog, užas jedan koliko, jer to se ovde mnogo jede. E sad šta oni rade? Oni otvore ovo i sada pazite, verovali ili ne, to je stvarno verovali ili ne, jer za mene i dan danas je verovali ili ne. Oni stave, evo ovako, znači taj čips, i mogu da stave majonez ili nešto, uopšte nikada ne sole skoro, znači ne jedu slano. I evo ovako, mislim ima ko jede verovatno, ali evo ovako, znači to je napravljen jedan sendvič, evo ovako, znači sendvič od krompira. I to Englezi jedu. Ja nikada to nisam probala. Iskreno da vam kažem, ne želim ni sada da probam, jer nema razloga da probam da vidim da li je dobro, jer svako od vas zna da je to, jel, krompir, šta bi drugo bilo, jel? Međutim, to je nešto što je hrana koju Englezi jedu skoro svakog dana. Sljedeće, što će vas također zaprepastiti, šta Englezi jedu, to je sendvič, također prave, od ovog čipsa. Ovo je čips
piletina, kao miriše na piletinu, i to pržena, rostet, kačena piletina, kačena, znači čips, evo ovako, i šta sada se dešava, to je da, to je znači verovali, ne, evo ovako, čips, svakog dana moji kolegi to jedu na poslu, uzme se ovako sendvič, evo otvori se, sendvič, samo polako da ga otvorim, i unutra, evo ovako, stavi se znači čips. Eto to, ja verujem da mnogi od vas će verovati da to nije moguće, ali verujte mi da evo sada znači imamo jedan sendvič, a imamo evo i ovaj da vam pokažem. Takođe, tu je još uvek tu, znači sa krompirom i sa krompirom. Znači to je nešto što Englezi obožavaju. Ono što takođe vole da jedu, to je ovaj čips, ovaj. Jedu, ja uopšte to te stvari ne volim, ne volim ni čips, ali to oni obožavaju. Jedu, kada kupi sendvič, moj obavezno na poslu da radi, ako kupi drugi sendvič, znači napravljen sa nečim, onda kupe posebno ovako neku kesicu čipsa, pa to jedu sa sendvičem. To im je, znači omiljena hrana. E, idemo dalje. Ono što zovu ovde nacionalna hrana i nacionalna obožavana hrana, to je ova marmite, kao, znate šta, to je neki namaz. Gledala sam malo pre ceo video da vidimo čega je to i kako napravljeno. To je znači nacionalno bogatstvo koje ovde imaju. Proizvodi se ovde baš u West Midlands, tamo gde ja sada radim u Birminghamu, je fabrika. Izvozi se, kažu, u celom svetu. Međutim, svako ko je probao smatra da je to odvratno. Ja sam jednom probala i nikada više. Kupila sam samo za ovaj video da vama pokažem. Gledala sam znači od čega se pravi. To je znači namaz, to nije slično ni kečapu, to nije slično ni majonezu, to je neki namaz koji se jede, takođe se maže na hleb, znači najpre na tost, i izgleda evo ovako kada se otvori, znači totalno je brown. Evo sada ću vam pokažem, ja sam kažem vam kupila to, ali sigurno ću da bacim jer kod mojih to niko neće da jede. Evo vidite. I verujte mi da je to stvarno, stvarno, ne da nešto sada preterano, nego je stvarno odvratno, zbog toga što to je napravljeno od kvasca. I evo ovde na njemu, ako može da se zoomira, vidim da hoće, vidite, evo mislim da jeste, da, to je napravljeno od kvasca. I sada sam gledala kako se pravi proizvodnju, kvasac se sa vodom pomeša i onda se zagreva na visoku temperaturu i onda se cedi i onda se tako nešto radi dok se ne dobije ova masa, onda se suši da se voda ispari i tako, i miksa se da se dobije ovakav krem. Ja da vam kažem nešto, evo, ajde, probat ću malo, ali stvarno, stvarno, nemam reći. Znate šta, miriše na kvasac, original miriše na kvasac, i znači kao kad biste jeli ne kvasac, nego gore od kvasca, znači, ne znam kako da vam kažem, znači, kada biste kuvali kvasac ili tako nešto, i kažu da ima neke tajne komponente na kraju, koje nisu hteli da kažu u videu, što se dodaje unutra da bi bilo takvo kako jeste, kao super, fantastično, a verujte mi, znači da je odvrtno, znači ne mogu da kažem ni da je kiselo, ni da je gorko, ni da je slano, ni da je ovo, ukus je neki odvrtan, eto odvrtan, stvarno, ali mislim da je to nešto najodvratnije što postoji kao hrana. Ajde, ovi krompiri i ove sendviči nisu odvrtni, ovo je stvarno nešto odvrtno. I pročitala sam danas u novinama da razmišljaju da prestanu da proizvode, ja ne znam zašto, da neće više da se prodaje kao po prodavnicama, međutim ne znam zašto ako im je to favorit hrana, obožavana, ali ja nisam iskreno da vam kažem nikada videla da neko jede, međutim oni se kunu u ovaj svoj proizvod, to je to. Idemo sledeće, znači nešto što sam zaprepašćena takođe, to je luk koji ovako oni stavljaju kisele. Evo vidite, ovde ima mali luk, ovde je ovaj veliki luk. Sve što sam kupila,
sigurno mi iz kući ćemo baciti, jer verujem da će bilo ko da jede. Znači, evo ovako, luk, kiseo luk, znači, evo vidite, kiseo luk. Znate šta, oni uzimaju ovako, direktno iz ovoga i jedu to, direktno da, iz ovoga. Znači, evo vidite, to je jedna vrsta. I pazite, proizvodi ga ova fabrika koja proizvodi majonez. Međutim, eto to, znači videli ste to. E sad postoji ovako mali luk. I to da otvorim da vidite. Znači, vidite koliki je mali crni luk. Sve je ovo crni luk, znači crni luk. Vidite koji je mali. Totalno. Ja to ne mogu da pojedem, jer ne, verujte mi da ne preuveličavam, ovo je stvarno odvratno, jer smrdi ne mogu da kažem na sirće, ali je odvratno, znači luka, sirće, sve to pomešano, ruke mi smrde sve, znači evo, ne znam kako da li vidite, vjerovatno vidite, to je luka, ali znači, evo, baš želim da vam pokažem još malo, da vidite, to je luka koji je, znači, ukiseljen, ali to su, to vidite, kolici mali, to je kao onaj koji mi sadimo, luk, eto to. Nešto drugo što je zaprepašćujuće za mene i što nisam vidjela, ne znam da li ste vi negdje vidjeli, eto, to su jaja u sirćetu. Evo, sada da ću vam pokažem, znači, ovo je totalno jaja, kisela jaja, tako se zovu, tako i piše, to su kisela jaja i... Znate šta, ja bih volila kada biste vi to mogli da pomirišite, ja uopšte ne preuveličam, znači potpuno sirće, znate, pa naravno mora da stavi, zamislite to 2 godine je rok trajanja, napravi se ovako, evo vidite, jaja unutra i piše da su kisela jaja, evo vidite ovde. Znate koje je sirće, evo sada ću da otvorim. Znate šta, moj zet, majin u stvari, partner, verujte da on to možda jede nikad, znači te stvari što vam pokazujem ja nikad nisam probala. Prosto, htjela sam jaje da probam, međutim, ajde malo da probam iznutra ovo, ne mogu da probam jer toliko smrdi na sirće. Ja ne mogu da verujem da to neko može da jede. Ja bih voljela da ste ovdje sa mnom i da ste u prilici da ovo probate. Da čujem šta biste vi rekli. Ali ruke, sve sam se znači ukiselila, koliko je to ukiselo. Znači ako se skuvaju jaja, da mogu 2 godine da traju. Znači kako bi bilo drugo, mora da su kisele, da se stavljaju neki teški konzervansi, da se jaja, evo, ovako, znači, plus oni uzmu ta jaja, jedu kao salatu, uz ovaj, ovakav krompir, eto, uz sendvič krompir, znači to je nešto najodvratnije. Ono sljedeće što ću da vam pokažem u ovom videu, to je, verovali ili ne, ja sam se također prebastila kad sam vidjela, kupila sam samo zbog videa, nikad u životu nisam, niti ću, znači sve što sam kupila bacit ću, nešto se ja pravim nešto da neću, nego što ovo je hrana koju mi ne jedemo. E, pogledajte ovdje, ovdje su burgeri, znači hamburgeri i ima ih 4, evo piše, 4 hamburgera u konzervi, znači to je napravljeno, ja moram to da otvorim, da ih izvadim, da ih čisto pokažem vama. Jer ja prosto ne mogu da verujem da to postoji, hamburgeri, evo ovako, znači ima kvasice i seckane, pržene, ima viršle, ima, sve živo je kod njih u konzervama. Međutim, ovo još nisam vidjela da postoje hamburgeri u, ovako, u konzervama. I evo, ja sam otvorila ovo i da vidimo zajedno, pošto prvi put, evo završavam, znači otvorila sam. Evo ga, vidimo zajedno,
kako to izgleda. Evo, pogledajte. Ja neću čak ni rukama to da pipam jer je unutra ima neki sos. Znači, evo ga ovako. Hamburger. I ima 4 komada unutra. Piše u onion gravy. Znači, u sosu od luka. Evo ovdje piše. Zato tako smrdi, ali smrdilo bi anyway, znači pogledajte vi to. Čekaj, ovako. Eto, znači hamburger, ima 4 komada unutra i piše, to se, smo se zaprepastili kad smo vidjeli. Zaprepastili smo se, mom's choice, kao ovdje mame obožavaju da kupuju to, verovatno engleskinje, verujem da kupuju, jer je vrlo jeftino, 4 hamburgera oko funta i nešto, i sve u sosu, verujem da to zagriju na šporet, kupe ovaj hleb ovako, stave unutra i daju deci redu. Znači, mamin čuje, znači mamin izvor u stvari, što znači, eto to, znači, to je nešto stvarno odvratno i to je nešto što, evo pogledajte, to ja ovdje ne znam, imam neku mačku tamo ispred koja šeta pa ću da je dam da pojede to ili ne znam, bacit ću, to nije za nikoga. I samo još za kraj da vam kažem nešto slatko što mi imamo. Mi imamo u Srbiji ali 100 puslice se zove i mi pravimo mnogo male lepe puslice. Međutim, pogledajte ovo. Ovo je puslica i sada ovo, ja sam danas htjela da kupim, bila je ogromna, crvena, znači crvena puslica jer bi bilo interesantno da je crvena. Međutim, kad je ona uhvatila da mi je stavio u kesu, ona je pukla na sredini i sada imala je 3 vrste, znači crvena, ova sa čokoladom i imala je bela kao sa vanilom. Znači, verovali ne, ovo je puslica, evo ja ću da, evo. Da, miriši na čokoladu, znači što da vam kažem, evo znači raspuklo se, to je od šećera, to oni mnogo vole, košta oko funta 89, ovo jedno. Znači puslica od čokolade, unutra, ali sam htjela da vam kažem, mi pravimo bele puslice, ja nisam vidjela, znači pogledajte, skroz mi se raspukla, zato sam, ne mogu da vam pokažem dole, skroz se rasturila. Znači mi pravimo bele puslice male i sušimo ih na tihoj vatri, ja sam pravila nekad, međutim oni prave ogromne, znači ja ne mogu da vam opišem koliko su ogromne, znači tu crvenu danas da mi je dala, međutim kažem smeljala je kao što sam ja ovo sada uradila, ja sam je pritisla da je raspuknem, da je otvorim i ona je unutra šuplja, ali zato znači ima evo čokoladu, znači to su čokolade. Eto to, znači sve što sam spremila, neobičnu, znači weird English food, neobičnu, stvarno najneobičniju englesku hranu, znači ono što je ovdje, što Englezi obožavaju, ja sam kupila, ima još mnogo toga što oni jedu, što mi nikad ne jedemo, tako da uopšte nije čudo što se mi razlikujemo od njih u svemu, pa naravno i u hrani, mada da vam kažem nešto, kad oni dođu kod nas, oni obožavaju naše prase na ražnju, pa roštilje i tako dalje. Kod njih da odete na roštilj, samo pljeskavice koje su nikakve, imam različite vrste pljeskavica, ali mogu da se kupe mnogo jeftine, kao 6 komada za funtu, jer ovdje ima svaki proizvod za svači džep, jel? To i kobasice, to stavljaju na roštilj, a kod nas kad odete na roštilj, znate šta je roštilj. Ja se nadam da vam se dopada ovaj video, lajkujte i subscribeujte se na moj kanal i ne znam da li ste znali da Maja ima YouTube kanal koji se zove Maja Land, znači Maja Land, stavit ću vam ovdje kako se zove, tako da pogledajte njen kanal, prijavite se i ako vas interesuju video jer ona snima jako interesantne videe skoro svakog dana, tako da prijavite se na Majin kanal ili pogledajte video čisto. Veliki pozdrav od mene!